svi se tu sjate ozbiljna lica, držanja kruta. Odu do ugla, pa se vrate i opet tako još 200 puta. Šarena povorka gura se, šeta, stotine kapa i bereta, tršavi glava i kačketa. A uz put pogled ponekom bacim ili nešto bajavi nevažno kažem. Ruku na srce, šta svi ti djaci danima ovde uporno tražu dok troše džonove i troše sate, dok odu onamo i dok se vrate. I opet tako sve iz početka. Danas i sutra, i bit će petka, i bit će jula, i bit će mart, tamo i natrag i nikad kraja. Čarape žute, zelene, plave, a noge duge kao štapovi, ili neki zrakovi na vrhu glave i šišti na čelu kao slapovi. I podgurkivanja, i zavirkivanja, i zavirkivanja, i dobacivanja. Dobar dan. Možda ipak, ko će znati, možda tu ipak nešto postoji, možda tu nisu prazni sadi, možda su kruške šeće postoji. Pa pošli zapravo sve iz početka, idući i danas i sutra, idući petka, idući jula, idući aprila. Možda tu neko rastu pila, možda tu pošli sva putovanja, možda se ovde najlepše sanja, možda se ovde najlepše želi, i možda se baš ovde sreli, putevi neki, drugi i tajni, putevi beli, putevi tajni. Možda su se baš ovde sreli, možda si neki zavolali. Možda baš zato jedino vredi da se uguži ovako luta, pomalo šašalo, pomalo sneno, pomalo smišljeno i besmisleno, pomalo onako, malo natre, da opet tako još besmisleno. Vetar ti u potilje piše, s
Drama poslednja bajka, kad staneš i ne znaš više, da li se visine ruše ili s tobom u nebo lepo. Zdravo ljubavi, tajno, zdravo sve neverovatno, sve zabranjeno i zlatno, zdravo čudnovati svet. Nije to nagovaranje, rođeni moji, ko neće dalje da veruje, nek slobodno zažmuje, ali pazite dobro. Ako u vama postoji jedno veliko pitanje koje nestrpljivo žuri, pitanje veće od brda i veće od dva brda, jedna treperava duša što veruje u čuda. I ako se u vama neke lepote talasaju i neke svetlosti rađaju, onda je sasvim sve jedno da li žmurite ili ne žmurite, jer se čuda već događaju. U tebi skazanjka nekog nevidljivog magneta odjednom pokazuje hiljade strane sveta. I sve se ukupuriti i nema te sile teže koja bi mogla ovako za zemlju da te veže. Dok lupaš glavu šta je i probaš da se sediš, shvati, ti letiš, prvi put stvarno letiš. Vaša briga za djevojčice, jeli? Vrlo je važno pre svega da prvu ljubav umeš da izgovaraš ćutanjem, da je saglasiš žmureći, da je oslušaš osmehom i dotakneš šaputanjem. Vrlo je važno da u njoj ne brbljaš hvalisavo svima. Ljubav, to nije užina koju drugari djeli. Prava ljubav je provid, kao lutkino oko, vrčava kao tišina tvoje, hoda po prstima i prva prava čistota tvoje nežnost je bele, ona je knedla u grom, srebrna knedla u grom. I sve nedokučivo tvoje, i sve kristalno tvoje, i sve gugutavo tvoje, kao večernje zvono. Ona je duboko u tebi i duboko van tebe, ona je malo onako, pa još malo. Kad nekog umeš, ali kad kroz tog nekog i sebe predivno umeš. Zato i vrijeme.
sebi želiti. Šta se nas ostalo tiče? Zato i vredi kao kroz plakate podijeliti svoje šarene misle koje na večnost liče. Boru obriši dlanom, preko nje docrtaj drugu koja će biti prva i osmehom je pozlati. I neka ti se sve bore kroz koje vreme ore u zlatne niti razgore. I drugi put kad se pati, i peti put kad se pati, i stoti put kad se pati, uvek se prvi put pati. I kad budemo seli u nekom drugom stoleću i u tvom oku nađem lepotu sličnu proleću. U mom oku nađeš lepotu sličnu proleću. Nemoj da me prepoznaš, i ja ću začutim stati. To tada što ćemo dati, tek prvi put ćemo dati. Ne pitaj zašto, otkud odjednom košava briše. To možda i nije vetar, to prava ljubav uzdiše. Ne pitaj otkud kiše, odjednom tu smijaše. To možda i nije pljusak, već neko zbog ljubavi plače. I trepavice mu slani, i rukavi mu slani, kao presunje ručak i kao okeani. Ljubav, prva i prava, kad se ubaviti, kad se javiš, ti se ne ponavljaš. Da, ti se iznova stvaraš, na usnjenom šaraš nešto nežnije, belje, meseče na pođeru. U ostalom, šta vredi da se od ljubavi prvo i dojad i dalje toliko soli? Zvali, ako je i tebi isto, ovako ti kažem. Ako nije isto, onda sve ovo ne važi. Zoru te dovedu i niko ne primeti ništa. Umiješ sam sa oka i sve je.